pokazat ću vam jednu izradu jednog nuža. Ručna izrada od oštenja sa vodenim kamerom, poliranje, skidanje žice i opet poliranje. Znači, jedan nuž, izrada jednog nuža zahtjeva više procesa rada. Vodene oštenje je onda gotov kad izbaci jednu pucnu. Ta pucna u stvari znači oštecu. Ako nema te pucne, nema ni oštece. Vodeno oštenje ide sa malim obrtanjem. Znači, ne može sa velikim obrtanjem, nego malim obrtanjem. Ja sam zato napravio ovu mašinu tako da mogu mijenjati da meni bude lakše, da mogu mijenjati obrtaj. Lepše izgleda poliranje i lepše se može sjajdati da ta oštica izgleda na nešto. Se taj, mora da se obradi i ručno malo, da se skine ta pucla. Mora da bude blizu da to radi. Znači, to je suština jednog oštenja.